Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. For real. Never meant to make your daughter cry. I ćao ljudi, i dobrodošli u moju novu epizodu Clash Royale. Da ljudi, evo ga mi sad opet igramo. Znači, gledao sam na onome YouTube, vi to dosta igrate, pa evo htio i ja da igram. Sam vidite šta imamo u ovome čestu. Čekaj, da malo smanjim zvuk. Smetam. Dobro, imam gold. To dobro, imam ovo mi za nam treba i strelac. Nemoj sada, čekaj, šta je to strelac? Znači, zasad, ja sam to tek počeo. Znači, nisam ja dobar u ovome baš. Evo strelceve, ajmo na level 2. U majstore. Dobro. Imamo još šta? Nemamo. Imamo ove zelene, ali ja baš ne volim. Oni su loši. Tako. Idemo sad u jednu bitku, ali otvaramo jedan chest. To je tek za 3 sata. Znači to će biti tek u onome sljedećem klipu, ali nema to veze, idemo mi da igramo nekoliko rundi. Šta ćemo tu, ajmo ovoga, ovako, pa možemo odmah i ovoga debelog postaviti. A ne on, ali on ima onoga, joj, ne, ovaj je jak, baš je jak, no, nemoj mi to raditi, hajde, moramo ovu rundu, ova će runda baš biti teška, pa da, evo, gotov sam ja ljudi, evo, dok je ovoga stavio, znači ja gotov odmah, nema to priče, ajmo ovoga zmaja, ne, ali ne, trebao sam ovdje, joj, oće luk toga. Evo ga gotovo. Izvinite. Evo, otišla mi je jedna ova, šta je već, uzeo je jednu ovu krunu. A zašto mi to radiš? Čekaj, ajmo. Ovoga ovdje. Znači oni mogu riješiti toga, ajmo odmah, ne, šta je ovo, nemojte tu gamad ovdje puštat. Znači ljudi, ja sam baš loš u ovoj igrici. Aj, nemoj mi to raditi, bože, nemoj. Hajde da ga sturi makar ovu rundu. Ajmo ovoga zmajića. A kako, nemoj, ubijte ga, tako odmah mu skratite muke. To 60 sekundi imamo. To, sad vi puštaj, Hernade, to radi. Sad samo šibaj, ajmo, to. Nemoj tu gamad samo puštat vamo. Ajmo, ne. Ček, ovoga ovdje, to znači ubijaj ovoga, ne. To je to ljudi, zvijezda za zvijezdom, ajmo sad. Idemo bombaša. Ajde, nemoj me sada zajebavati. Znači, ja hoću ovu rundu. Kad ja kažem ja hoću, ne. Ne. 4, 2, 1, 0. Nemoj mi to raditi, ja hoću ljudi ovu rundu. Ja hoću.
Ajmo ovoga da pustimo ovdje. Ček, ajmo ovoga zmaja ovdje. Ne, nije dobro. Puštaj ovoga ovdje. Ajmo sad, bacaj, jes bacio? Šta tako kasniš? Ova će ljudi runda baš ono biti teška. Čekaj. Ne, ubi, ovoga mačeg, ne dajte njemu sam. Oj, kako je ova teška, nemoj opet devroji. Nemoj me zajebavat. Evo je baš nije još mešni. Jest. I ko je pobjedio? Niko ništa. Što ovo ljudi bi? Niko ništa. Ima jednu krunu i jednu ja. I znači... O ljudi, evo ga! Jedna kruna meni došla. To je da... Hajde, možemo odigrati još jednu rundu. Znači, ova je runda baš bila teška, ono... Ajmo Rio Mare. Da te vidimo što ti umeš. Ajmo. Puštaj, znači 2-3 odmah za redom. Neka idu, neka šibaju sam. To, ne. Bombaša ovdje, znači imam ga level 3. Hajde, hoću. Ne, eto, mogao sam jednu zvijezdu da dobijem, ali jevgaju nisam mogao. A sad ću ovako ovdje, ajmo. Sad, pukni. To ljudi, evo ga, naša je ova jedna kruna. To je to. Znači, idemo dobro. Hajde samo da nekako, evo ga, dok se napuni. Znači, ova je dobar, ali nam treba level 3, 4, koji već. Aj, to. Sad ovoga pustimo. Znači, to je to. Ovi ne mogu ovdje ništa. Znači, uzmamo šta ćemo, ajmo ovoga. Znači, pucamo ovdje. Ali on ima ovoga jednog velikog. Aj, nemoj me. Ne. Sad, bacaj. Ubijte ovoga ovdje. Velikog. Sad. To. Ajmo, puštam ovoga zmaja. Nemoj njega, jesam ti rekao. Nemoj njega, ideš na ovoga glavnu. Znači, glavni. To. 60 sekundi, to je to. Ajmo sad. Sad da samo šibamo ovako. Samo da ih puštamo. Čekaj, ne smijem. Ne smijem ovoga velikog sebi da pustim. Čekaj, ne daj. Sam i njega ubiti, to. Ajmo, strele, a ne, čekaj, to, dobar sam, ajmo samo da ovoga srednjeg da završimo i to bilo to ljudi. Za ovaj klip. Da ga samo u ovome klipu sturim. Znači, bilo to super. Ali hoš, ovako, klinac, ne. Ne, uzet ću mi zvijezdu. Nemoj. Šta je sad? Jel moja pobjeda? Jest. Znači, imam jednu zvijezdu, jest, to je moja. Ja sam dobio i jedan chest, da samo vidim. Znači sada imam 2 chesta. Znači da ih otvaram. Jedan je za 2 sata i 449, a ovaj je... Ne!
Nenade, joj. Otvori ja njega odmah. Ajde da vidim odmah što sam dobio. A jesam glup. Ali nisu neke baš stvari bile ono dobro. Znači, ovaj i ja jedan otvaram ga u onome sljedećem klipu. I ljudi, ako vam se svidi ovaj klip, bacite like, sub, komentar, share, a mi se vidimo u sljedećem epizodu. Ćao!